Gospodine, oprostite, gospodine! Vi ste maser, jel da? Maser? Nisam ja maser! Ja sam fizioterapeut! Nemam nikakve veze s maserima! Sram vas bilo! Marš! Doktore, oprostite, doktore! Vi ste doktor, jel da? Pa ono, mogli bi reći tako nešto. To vam je sve jako slično, znate? Nego, kako vam mogu pomoći?